U toku jučerašnjeg i u toku današnjeg dana pripadnici vojne policije su lišili slobode 8 stranih državljana, bilo što su pokušali da neovlašteno snimaju vojne objekte ili što su pokušali da neovlašteno ulaze u vojne objekte gde je ulaz civilima strogo zabranjen. Nadležne službe rade na rasvetljavanju svih ovih događaja i kada budemo doneli odgovarajuće zaključke, obavestit ćemo javnost. Ja ne želim ovome da pridajem veći značaj nego što jeste, ali moram da kažem da ne verujem u slučajnosti i da ovako veliki broj stranih državljana i ovako veliki broj upada ili pokušaja upada u prostore koje kontroliše Vojska Srbije odavno nije zabeležen. Građani mogu da budu mirni, pouzdani u svoju vojsku, svi naši organi, kao što se vidi, su veoma efikasni, veoma budni i vode računa o bezbednosti naših objekata i naravno o bezbednosti svakog našeg građana. Sve naše bezbednostne strukture su uključene u rešavanje ovih slučajeva, a Vrhovni komandant Vojske Srbije se redovno izveštava kao i svi ostali organi.